da izradimo potpuno nove prečistavače za otpadne vode. Volio bih da napravim neku rekapitulaciju. Trenirao je strogoću, hvalio predsjednika na sva usta, posjećivao puteve. Ipak jedno je sigurno, ako ne ostane upamćen po svojim građevinskim poduhvatima, ministar Tomislav Momirović sigurno će ostati upamćen po svojim ispadima. Pokušat ću da napravim jednu parabolu sa vakcinacijom. Kako za koridore putne, tako i za železničice, tako i za komunalnu infrastrukturu. Njegov prodor u medijski prostor počeo je ovde, u februaru, iznenadnom posetom obilaznice oko Beograda. Ko je pomerio rok? Ko je dao od ovih ljudi ovde se pomeri rok? Nakon čega je spletom nesrećno nespretnih okolnosti usledilo ovo. Da i završite, šta mi priča, čovjek ima problem na tunelu. To je na tunelu, pa nemoj da ja ti menjam silice. Dakle, on je primer dečka koji je rođen i odgajan zlatnom kašikom, kome su se voljom Vučića otvorila i politička nebesa i on u skladu sa svojim velikim apetitima i, nažalost, skromnim mogućnostima po njima pravi ršu. I tu nije kraj. Nakon što je preselio svoju adresu u Nemanjinu 22 do 26, odnosno kao adresu na priznanici, prilikom plaćanja kazne naveo adresu Vlade Republike Srbije, najnoviji ispad ministra Momirovića desio se na Instagramu, kada je rekao da je u temelje Srbije ugrađen antisemitizam, a nakon toga jednog kritičara njegovog neznanja nazvao budalom. Ministar je u poslednje vreme baš ušao u jednu seriju, onako jedno vreme dok je pisao postove na društvenim mrežama u kojima hvali predsednika, to mu je nekako išlo, čini mi se, lakše, a ovde je krenuo sad u poslednje vreme malo onako da tako kažem, da freestyluje, da piše i o nekim drugim stvarima i da se izjašnjava, i onda je tu odmah nastao problem. Po svemu sudeći, Momirović bi već sada mogao nadimak Toma Mona da preobrati u Toma Lapsus, ali bi pre toga bilo dobro odgonetnuti da li je Momirović nedozvoljeno nepismen ili su motivi za njegov izbor namerno išli u tom smeru. Ako on nije u stanju da prosto sroči objavu za Instagram ili za Twitter ili da se izrazi, da izrazi svoje misli na jedan koncizan način, onda možemo misliti kako radi svoj posao. Tako da je on produkt upravo te nakaznog političkog kadrovanja Aleksandra Vučića, koji neće dozvoliti da neko suvisao sa integritetom i sa adekvatnim znanjem za resor na koji mu je namenjen dođe na to mesto. Da li je Toma Mona svojim delovanjem uspeo da zadivi ono koji ga je na to mesto postavio ili su mu ispadi loše uticali na političku karijeru, moglo bi da nam se kaže nakon aprilskih izbora. Milena Prodanović, Televizija Nova.